Još jedno odlaganje početka rada Niškog reciklažnog centra, ali ovog puta od strane Niške elektrodistribucije. Naime, dozvola za trafostanicu koja će napajati ovaj objekat još uvijek nije izdata i bez nje pogon ne može početi sa radom, rekao je direktor JKP Medijane Bratislav Vučković. On očekuje da će taj dokument stići narednih dana. Na taj način će se steći uslovi za početak rada centra. To nije bilo u našoj moći da ubrzamo dobijanje tih papira. Znate sami problem, konstantan problem i u državi i u našem gradu sa dozvolama, sa administracijom, i to su neke stvari na koje zaista mi ne možemo da utičemo. Ali uz dobru volju ljudi iz distribucije i eto našu tu želju da krenemo sa reciklažom, mislim da će to početi za 20 dana u saradnji sa Svetskom federacijom Roma. Osim kašnjenja otvaranja reciklažnog centra, ovo javno komunalno preduzeće ima problem i sa neplatišama. Kako Vučković kaže, dugovi su narasli na 500 miliona dinara, što u mnogome otežava poslovanje ovog gradskog preduzeća. Ne postoji mehanizam kako možemo to da naplatimo, sem sudske naplate. Tu nam već ne ide u prilog određeni zakoni, prvenstveno zakon o sudskim taksama i zakon o izvršenju, gde moramo da predujmimo troškove, te sudske troškove, a neizvesnost naplate je pod znakom pitanja, da li ćemo to naplati ili ne. Ako vam navedem da trenutno trebamo da predujmimo troškove za naplatu nekih stotinak miliona dinara, da predujmimo troškove od blizu 50 miliona dinara su troškovi izvršenja, koje trenutno nemamo, pa vidite u kakvoj situaciji se nalaze komunalci. Ukoliko pak ne tužimo za ta dospela dugovanja, preti nam zastarelost potraživanja i normalno odgovornost rukovodstva. Od naredne nedelje oko 300 radnika JKP Medijane koji nemaju diplomu o završenom osnovnom obrazovanju krenuće sa večernjom nastavom u jednoj niškoj osnovnoj školi, najavio je Vučković. On očekuje dobar odziv radnika jer je u interesu firme da ima kvalifikovanu radnu snagu.